Pored mene, čovek koji je učinio nemoguće, ali dođite, momci. Mihajlo Maksimović, glumac i čovek koji je skinuo koliko kilograma? 30. Samo 30? Samo. Delo je mnogo više. Delo je mnogo više. Branko Babalj, profesor fizičkog vaspitanja i sertifikovani trener fitness. I Igor Koprivica, čovek koji je desna ruka Branka Babalja i koji je takođe sertifikovani fitness trener. Dobrodošli, momci. Hvala puno na pozivu i veliki pozdrav za sve gledalce naše BN televizije. Sada će profesor da nam kuva danas zajedno sa Igorom i ja sa Mihajlom. Ja ću biti pomoćni radnik. Ja tvrdim da je Branko zajedno sa Igorom uhvatio Mihajla Maksimovića pod svoje i napravio ovaj rezultat od 30 kilograma. Tako je. Reci mi, Mihajlo, kako, da li je teško bilo? Ne, bilo je baš lako. Imao sam čarobni štapić i do ta sam smršao. Blago tebi. Pa ja kad bi krenuo sada pričam koliko je to bilo lako. Koliko puta si plakao, koliko puta si kukao. Da, da, jeste, da. Ali pre svih tih zapomaganja, kuknjava i suza i svega, važno je samo da čovjek odluči i ne znam kako da vam kažem, ne postoji nikakav motiv sem prvog motiva, na prvo mesto, to je zdravlje. Ajde ti pričaj slobodno, a ja ću posle da pokažem nešto. Ono što me je ponukalo, što me je poljuljalo, jeste zdravlje i negde... Koliko si imao kilograma ako nije? 141. 141, sad si na? Pa sad 112. 112. I pretpostavljam da imaš i dalje želju da se... Da, ja želim i dalje, još jedno 15 kilograma i tu da stanem. Veliki, dugoročan period, nekih 9 meseci koliko radim, od marta ove godine zapravo. I kako da vam kažem, svaki dan je težak, ali prosto kako vreme ide negde i kako sam ja zadovoljniji sobom, a i moji treneri, sve nam je lakše. I kako da vam kažem, vremenom kada krenete u teretanu, ja sam pre godinu dana mislio da to nikada neću u životu ući u neku teretanu i nešto raditi. Međutim, ja sam sada zavoleo i vežbe i sprave, trenere koji stvarno toliko rade sa mnom i koji, eto, baš dali su mi srce, što kaže, na dlanu, kao i ja njima, ajde da kažem, svoje poverenje, tako su oni i meni svoje i zajedničkim snagama smo uspeli sve ovo. Neko kaže, ma šta te briga, kakvi treneri, ti si tu najzaslužniji. Jesam ja kao neki motiv glavni za sve to, ali bez njihove stručne spreme i stvari koje ljudi znaju, prosto ne bi mogao možda ovim tempom i da skidam kilograme na zdrav način, gde je redukovana ishrana, gde sam promenio i način ishrane, način života, sve to ide jedno s drugim. I verujte mi da se sada osjećam jako lepo, kažem opet, nije ovo kraj, ima još da se radi, ali negde sam za ovih 9 meseci tekako zadovoljan. Ovi ljudi ovde ne da su treneri, oni su i psiholozi. Oni slušaju sve nas koji dolazimo tu, koji imamo razne zdravstvene probleme. Ja sam imao diskus herniju. Koliko je koliko? Nije puno. U odnosu na druge nije dobro. Ja imam diskus herniju koju sam vežbama, verovali ili ne, bol u leđima, gde verovatno 80-70% populacije pati od te vrste bolesti. Ja sam, ne mogu da kažem izlečio, ali mnogo manje bolova u kičmi imam nego nekada. Bolova u kolenima, znači kako mršate, kako se zdravo hranite, kako vaše telo dobije neki normalan oblik, tako se i zdravstveni problemi negde povlače. E sad, obzirom da smo u vreme posta, ja ovdje vidim posnu ishranu koju ćete danas praviti. To je, šta ćete nam praviti danas? Pa, s obzirom, kao što ste rekli, da je vreme posta, tako da smo se odlučili za neku posnu varijantu. S obzirom da idu i vreme praznika, odlučili smo se za neku niskokaloričnu. Pravit ćemo rižu sa povrćem i lososom. Normalno, tu možemo da ukombinujemo i neko drugo povrće, a možemo i neku drugu ribu. Za ovu današnju kombinaciju smo izabrali losos i određeno povrće. Tako da ispašće to lijepo na kraju. E sada, momci, koliko je ljudi uvek greše poste misleći da će skinuti kilograme, a ne razmišljaju da posna hrana i tekako zna da nabaci kilograme, s obzirom da tu uglavnom ide puno ugljenih hidrata. Kakav je ovo posni ručak što nam vi danas spremate? Onaj koji može i Mihajlo da jede ili onaj sa kojim moramo da vodimo računa o preostalim kalorijima tokom dana? Znate kako, ljudi imaju određene predrasude kada je u pitanju skidanja suvišnih masnih naslaga kilograma. Ne deblja određena namirnica, već ukupan broj kalorija. Dakle,
U zavisnosti od toga da li ste u kalorijskom suficitu ili deficitu, vi ćete dobijati ili gubiti na težini. Tako da, apsolutno ne znači da i zdrava hrana itekako može da utiče na dobijanje masnih naslaga, ali opet je bitan taj odnos, dakle, kalorijskog unosa i potrošnje. Zato je bitno da imamo fizičku aktivnost koja će na neki način balansirati i spriječiti mogućnost dobijanja iste. Jer post sam po sebi ne mora da znači samo kada je u pitanju hrana, već moramo malo i te neke mentalne stvari da posložimo i nakon toga ćemo izaći dosta jači. Ne samo mentalno, već i fizički, ali kažem, bitno je da imamo kontrolu nad sobom, jer u tom nekom emotivnom stanju uglavnom postižemo za lošim namirnicama. I zato se desi, na primjer, ne jedemo ništa čitav dan i onda se prejedemo. Možemo se prejesti i od zdrave hrane, a rezultat je uvijek isti, dobijanje masnih naslaga. Ali ono što bih želeo da posebno naglasim našim gledalcima, da nije bitno toliko šta će se izdešavati ovih mjesec, mjesec i pol dana. Nekako se svi hvatamo za taj period koji je kritičan, a ne zapitamo se 10 mjeseci unazad šta smo radili. Dakle, ako smo bili fizički aktivni, ako smo vodili računa o ishrani, mala je mogućnost da ćete sad vi dobiti 5-10 i više kilograma tokom zimskog perioda. Jednostavno, mišići su metabolički aktivno tkivo i jednostavno to je jedan proces. Dakle, imamo proces skidanja suvišnjih masnih naslaga i dobijanja. Dakle, tako da, kao što je slučaj recimo sa Mihajlom, on tih 30-40 kilograma nije dobio preko noći, već je to trajalo godinama unazad. E sada, Mihajlo, moram da te pitam koliko su kolege glumci ljuti jer moraju kompletno sada sve da menjaju u fundusu garderobe kada su pozorišne predstave u pitanju. Tu će najviše krojačica da se ljuti. Jer, ne znam, nešto sam razmišljao, pošto moramo sad te kostime da sužavamo, da se ja ne vratim na staro pa da posle nema materijala. Ne, da bolje se, da sačuvamo. Bolje da sačuvamo, ne, šalim se. Da, svakako smo na tom putu da suzimo neke kostime, ali eto, mislim, Bože moj. Možeš da obučeš nekoliko garderoba ispod pa preko taj kostim. Tako je, tako može da, nije, to da se nije problem. To je najmanji problem. Najveća sreća u svemu ovome je da ja budem zdrav, da ja budem normalan, da, kako da vam kažem, kostimi su najmanji problem. E, a uloge će biti još bolje sad kad sam To, došli smo sada do uloga. Reci mi, već sljedeće nedelje je premijera sa decom sa kojim radiš. Postoje nove pozorišne premijere i neki novi planovi, pa hoćemo redom od ovog najnovijeg i najskorijeg. Može. Da. Studio glume koji funkcioniše pri pedagoškom fakultetu kod nas u Bijeljini i koji evo funkcioniše od septembra mjeseca. Imaće svoje dve premijere 24. Na fakultetu u amfiteatru. Mlađa grupa koja broji 9 i starija koja broji 13 članova. Stari rade ženski razgovore, ovaj mali studijski deo radimo javni čas, tako da pozivam sve gledaoce da dođu. A nakon toga u januaru bi trebalo krajem januara da izađe predstava Mirandolina u Gradskom pozorištu Semberija. Naša predstava koju režira Ivan Petrović. To je sad nešto na čemu radimo trenutno. A 29. i 30. decembar igramo predstavu za decu, novogodišnji slučaj u Gradskom pozorištu Semberija. Imate na našem repertoaru, na našem sajtu. Može svako ko želi u pozorištu da se informiše. Evo, upravo imamo priliku da vidimo kadrove iz predstave Kumovi, koja je bila krajem septembra mjeseca u režiji naše fenomenalne rediteljke Dragane Miloševski, koja dolazi iz Makedonije. Inače je naša iz Srbije, ali radi i živi u Makedoniji. Tako da, jedan veliki projekat i jako lepe utiske nosim iz te predstave, jer je bila fantastična atmosfera na pravljenju iste. I kada je reditelj, ja uvek kažem, sve zavisi od reditelja kakva će predstava biti i kakva će atmosfera na predstavi biti. I o emisiji hvala, druže Perava. Da. Tako da, eto. Da. Sada, fantastično je za tako malo godina postojanja pozorišta Semberija toliko dobrih predstava, malo ljudi, a fantastičnih sati programa ste dali. Da li je to trenutna ambicija ili će se nešto promeniti? Pa, bilo bi loše kad bi se promenilo, jer mi smo baš preambiciozni što se tiče planova. I evo, fantastične 15 predstave koje ljudi sa desetogodišnjim stažom ne rade. Da, 15, skoro 16 možda predstava za ove 4 nepune godine. U februaru će biti 4 godine kako postojimo. I iz projekta u projekat idemo.
hrabri, eto, mislim, kako da kažem, publika još uvek nema u tolikom broju koliko bi mi želeli. Kao glumci, evo, Bojan zna, kao glumac zna da uvek više voli kada mu je ispred njega više ljudi, nekako je prosto to normalno, prirodan sled, ali kako da vam kažem, za sve postoji vreme. Ja mislim da će pozorišna publika, prava pozorišna publika, tek da se odneguje i da i njoj treba vremena. Postoji uvek onih stotinak ljudi koji zaista vole pozorište i koji dolaze u pozorište da izađu s nekom porukom i kada ih pitate šta su gledali, da vam zaista kažu šta su gledali, ako su nešto pročitali, ja verujem da jesu. I postoji publika, nažalost, koja je malo drugačija, koja dolazi na neke predstave. Ajde, sad nećemo da vračimo. I to je tako, prosto imate jedan kvalitet i jedan kvantitet. Dobro, pozorište ima tu mogućnost i tu, da kažem, ekskluzivno pravo da nosi poruke sa daske i da kaže šta hoće, kome hoće, kako hoće i gde hoće, a da ne bude pogrešno protumačeno. A ko, naravno, pročita na pravi način, shvatit će poentu predstave. Ja bih voleo, eto, malo više publike. To je ono što sada generalno bih više voleo, ali opet kažem, strpljivost je... To ti želimo u sljedećoj godini, ali ja sam sad očekivala da ćeš ti kaži, ja sam sad skinuo 30 kilograma. Sada ćete tek vidjeti kakve su ambicije proradile. Radit ćemo 30 predstava, a ne 15. Da, verujem. Ne, a što se tiče toga, baš mogu da napravim jednu paralelu sad, recimo, tih predstava od ranije, kada meni rediteljka, recimo, traži da čučnem ili da skočim, pa ja nešto ne mogu u 38 godina, što je strašno. A ja sam pre neki dan, evo mogu da potvrde ovi moji mučitelji ovde, pretrčao teretanu. Ovako, ja nisam potrčao, ljudi, 4 godine. Ja moram to kaži, to je sramota. Ja nisam potrčao 4 godine zbog bolova u kičmi i tako dalje, i zbog kilograma. I ja kad sam potrčao pre neki dan, oni su bili u fazonu, pa dobro, trčiš. Ali ja onda kad sam njima rekao da ja nisam potrčao, verujte ljudi, to su strašne stvari. Ja volim, zato smo i došli negdje, ja želim na kraju krajeva da ako bude mogao, bar neki motiv da dam nekome koji ima sličnih problema, bit će mi jako drago. Jer je najteže pokrenuti se iz te mrtve tačke i pobediti sebe. To je najteže. Tako je. Nadovezao bih se na ovo što kaže Mihajlo, da motiv treba da bude najviše zdravstvene prirode. Ne treba uvijek da, što bi se reklo, sređujemo liniju samo za plažu, već je stvar kako ćemo funkcionisati dugoročno. Dakle, na primjer, u 30. donekle možete to kompenzovati, ali kad uđete 40. 50. 60. godine, onda mislim da će to biti dosta, dosta drugačije ukoliko se ne pokrenemo, jer jednostavno tempo života je postao previše stresan i uz to kad nadovežemo konzumaciju loše hrane i nedovoljnu fizičku aktivnost, samim tim smo u mnogo većem riziku za kardiovaskularna i druga oboljenja. Tako da je stvar ne samo izgleda, već i funkcionalnost. Vi kad ste fizički redovno aktivni, kada vodite računa o ishrani, izgled će doći kao pozitivna nuspojava, ali to ne treba da bude primarni motiv pokretanja. Recimo, moramo da vodimo računa i o tome i kada je u pitanju porodica, primjer, ako imate jedno, dvoje dece i više primjera radi, dakle, kako ćete izaći na kraj sa njima ako ih izvedete u park, a ne možete da potrčite zbog bolova u leđima, u kolenima i tako dalje. Jednostavno, eto, imao sam priliku, pre neki dan sam dobio poruku jednog čoveka koji ima nekih 170 kilograma, jednostavno depresije i upravo iz tog razloga što ne može da više normalno funkcioniše. I na neki način on se maltene predao jer jednostavno ne vidi izlaz u svemu tome. I jednostavno kroz nekoliko veoma praktičnih savjeta čovjek može da napravi veliku pozitivnu promjenu. Naravno, mora da gleda sve dugoročno, ništa ne dolazi preko noći, a što se tiče Mihajla, mi imamo samo reči hvale za njega. Do sada je pokazao veliki trud, veliku disciplinu. I on je naš zet, ne može drugačije. I što je najvažnije od svega, on je promijenio svoj životni stil. Mislim da to treba da bude krajnji motiv vežbanja. Ajmo mi da spremamo. Eto, ima i gladnih ovdje. Da. Tako da čekamo. Vi počnite da spremate, a mi idemo da čekamo kraj vašeg ručka. Hvala vam. Hvala vama. Hvala vama.